put da se otvara nešto ovako u Srbiji. To me u stvari najviše privuklo. Unin život je stvarno drugačiji. Ona piše pesme, savršeno govori engleski, voli da provodi vreme sa svojim prijateljima i obožava što je učenik savremene gimnazije. Totalno drugačiji pristup nego neke obične gimnazije i radi se po drugačijem principu i zbog toga mislim da je savremena gimnazija savršena za nekoga ko želi da na lakši i bolji način i kvalitetniji nauči mnogo toga i o životu i o tome što želi da postane u njemu. Una je živela u Americi. Engleski jezik joj je kao maternji. Zato je izabrala savremenu gimnaziju i Cambridge program, ali i zbog toga što je podsjeća na američke škole. Ja posle 4. godine planiram da idem u Ameriku i zbog toga je Cambridge program baš odličan za to i onda ću lakše moći i da se nekako utopim tamo u Americi. Bavi se raznim hobijima, sportovima, zanima je mnogo toga. Savremena gimnazija podržava sva njena interesovanja i želju za napredovanjem. Kada smo upoznali direktorku i ostale, oduševili smo se celom tom pričom, tim pristupom prema deci koji imaju i shvatili smo da bi to za nju bilo najbolje. Unini prijatelji su oduševljeni školom koju je izabrala. Mislim da je to pravo mesto za nju. Posle ove škole kada upiše može razne fakultete da završi i tako uspeh u životu. Mislim da je to dobra škola za nju zato što razvija njene mogućnosti koje su velike. Takođe sviđa mi se i Cambridge sistem zato što ona planira da ode da živi u Ameriku i zna da priča engleski i dobro ga razume, tako da mislim da je to baš super za nju. Ja mislim da je to veoma dobar izbor zato što sam čuo još drugih ljudi da je to dobra škola, da će biti dobro za nju i za njenu budućnost. Pored svih svojih obaveza, Una stiže da se bavi još jednom. Ona trenira jahanje. Obožavam konje, mislim da su oni predivne životinje, jedna od mojih omiljenih i imaju divan pogled. Kada imamo nešto što radimo van škole, onda možemo da pronađemo taj neki svoj mir u glavi i da se relaksiramo, da budemo u svom svetu, a ne samo opterećeni obavezama. Savremena gimnazija na stvarno drugačiji način pristupa svakom učeniku. Savremenim pristupom u nastavi obezbeđuje lakše i efikasnije obrazovanje. Una je ponosna što pripada prvoj generaciji učenika savremene gimnazije Cambridge programa.